Prvi sneg ostavio je bez struje stotine domaćinstava. Kvarovi se saniraju, ali i dalje ima domova bez električne energije. Vojska pomaže u raščišćavanju nanosa u najzabačenijim mestima. Nažalost, prve hladnoće odnele su najmanje dve žrtve smrzavanja. Dina Cepenjor pitala je ministarku Handanović kada će svi stanovnici zavejanih krajeva dobiti struju. 4 dana nemamo struje, ovo je katastrofa. Ajde, tamo, ovamo će pominemo, ali imamo stoku, ima grejanje, ima, to će da popuca i agregat, i stoka se treba, krave da pomuzemo i sve. Jako je teško i užasno bez struje. Zamrzivači su počeli već trame da se ne pokvare. Ima meso puno u njih. Ajde, pa prikaj nek se pokvari, ali meso. Slađana zna ako se pokvare zamrzivači, ko je kriv. Distribucija kao distribucija, neka me čuje, neka svi me poznaju, svakoga sam ispoštovala i ugostila. Znači, ništa ne rade. Preko leti, naređuju se kao konji, samo spavaju. Uopšte, moj muž je pomagao letos ovako radi dobre volje, da i se ču to lastinje sve. Ne smemo mi će da se svađa gazda i ovo, nema gazda, nema gazdarica. Znači, mora da se skloni sve to, da se iseče kad padne, evo, kao sad, što je se desilo 4 dana da mi nemamo struju, živimo ko stoke ovde. Kao Slađana, poslednja 4 dana žive ljudi u 5 opština u Srbiji. Od juče je vanredna situacija u Ivanjici, Babušnici, Novoj Varoši, delovima Vranja, a od jutros i u Crnoj Travi. Problem je stara, da kažemo, mreža. Kad kažem mreža, pre svega mislim na stubove drvene koji su postavljani možda do 60-ih, 70-ih godina. Do dan danas oni nisu zamenjeni. Znači, 90% njih je trulo. I imamo situaciju da maltene kabal drži stubove, a ne stubovi kabal. Ove godine je Svrljig potpao niškom ogranku elektroprivrede, tako da od ove godine prvi put da je nešto urađeno pozitivno. 13 km smo dobili, da kažemo, mreže koja je stavljena sada na betonske stubove, ali 13 u odnosu na 148 koji imamo je zaista malo, malo, malo. Zato se ove stvari dešavaju. U Međurečju kod Ivanjice u domaćinstvo poljoprivrednika Slobodana Radivojevića struje je stigla posle 3 dana, ali pregoreli su kablovi za televizor, muzički stub i više od 20 cijeličnih grla. To nije sada ni nikako iznenađenje kad je ovako vreme elementarne nepogode. Nama se to dešava i sred leta nemamo po jednu fazu, 2-3 dana ne možemo da dobijemo. Nikako to čudo nije. Da, struja je došla, nestalo je struje, bilo u petak na noć i došla je danas negde oko 11 časova. Međutim, juče je došla i tu su nam pregoreli, dosta nam je ovih pregorelo aparata, televizor, muzički stup, još tu je pregorelo mnogo. Takav je mrak u našoj zemlji da je to, da Bog sačuva, isto imalo struje, nemalo struje, kod nas je mrak i dalje. U Novoj Varoši šteta je skoro pa cela sanirana, kaže predsednik te opštine. Prethodnih dana bilo je alarmantno, sneg je pao brzo i u velikim količinama, a nije bilo ni vode ni struje. U toku dana danas još jedan mali broj potrošača električne energije dobit će struju, to je u mesnoj zajednici Bela Reka. Jedan zaseok Ojkovice u mesnoj zajednici Jasenovo. Tako da se možemo pohvaliti i zahvaliti ljudima iz Elektroprivrede Srbije. Čak i generalni direktor gospodin Atlagić je obišao juče Novu Varoš i izrazio veliko interesovanje da se ti kvarovi što pre otklone i zaista u najkraćem mogućem roku. Mi smo juče dobili električnu energiju. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović otvorila je sajam energetike i zaštite životne sredine na Beogradskom sajmu. Njene prognoze o krajnjim rokovima za svetlo u svakoj kući pozitivne. Evo kažem da je ostalo bukvalno 2 ili 3% kvarova i da će oni u toku dana, ja očekujem, biti sanirani ukoliko ne bude nekih nepredviđenih padavina. Ono što sam i rekla na otvaranju sajma je da smo istorijski velika ulaganja počeli u elektrodistribuciju, u našu niskonaponsku mrežu, da bi ona postala pouzdanija, da bi imali manje napajanja i prva faza tih investicija iznosi 180 miliona evra. Predsednik opštine Svrljig Novo je rekao da na toj opštini u vreme emitovanja ovog priloga još 5 sela čeka struju. Dina Cepenjer, Televizija Nova.